Prelepe devojke, moram da kažem da ove godine imamo jako dobru saradnju, kaže Sanja Ilić Sale, ali si se zbunio kad treba da predstaviš ovako lepe devojke, ali imamo jako dobru saradnju sa You Miss World i sa gospođom Vesnom Jugović i sa nama su Miss Srbije i dve pratilje. Evo, ovo je druga pratilja sad trenutno u kadru, Jelena Milosavljević. Zatim, pored nje, Miss Srbije Milica Jelić i do nje prva pratilja Miss Srbije Anja Šaranović, pa ćemo malo kasnije čuti i od njih šta. Pa evo, ovde je druga pratilja, Jelena. Miss Evrope, ali još uvek nije poznato gde će se održati i kada. Iz Kragujevca sam, imam 20 godina. Divno. Dolazit ćeš kod nas češće u emisije? Naravno. Divno. Pozdravit ćeš Vesnu Jugović, naravno. I naravno da pozovemo sve devojke koje, naravno, pored fizičkog izgleda imaju veru u sebe, da se prijave, da budu uporne, jer se zaista upornost isplati. Super. Prva pratilja, Anja Šaranović, ove godine u takmičenju u izboru za Miss Srbije. Dobro večer. Dobro večer, Anja, jesi dobro? Super. Kako tebe takmičenje očekuje ove godine? Mene očekuje Miss Universe, to je sledeće godine u avgustu i tu sam da predstavljam Srbiju na najbolji mogući način, kao kompletna ličnost sa svim svojim spoljašnjim i unutrašnjim atributima. Nadam se na najbolji mogući način. Super, super. Šta misliš kako ćeš proći? Pa na meni je da predstavim svoju zemlju najbolje što ja mogu maksimalno, a kako će oceniti to svet, to jest univerzum, vidjet ćemo. Super, a sada je Milicu Jelić, izvinjam se, izvini. Pa znaš šta, lapsusi i greške su dozvoljene u ovim živim emisijama, prema tome, Vlado, ti se desi nekad ovako da pogrešiš? Pogotovo kad su ovakve gošće. Pa da, znaš kako, gledam u jednu, a najavljam drugu. Što se kaže, kako ono ide, ono, kupus gleda meso vadi. Ima i toga. Dobro, izvinjam se, Milica Jelić, Miss Srbije. Milice, kaži mi kad je takmičenje za Miss Univerzum? Pre svega da vam se zahvalim na pozivu, zaista mi je čast što sam ovde danas sa vama, kao i mojim dvem drugaricama, zbog toga što je ova vaša emisija, svi znamo, najgledanija. Hvala vam još jednom. I da kažem da apelujem na devojke da se prijave na izbor za Miss Srbije, jer zaista mogu mnogo toga da dobiju. Moram da kažem i to da će od sledeće vaše emisije ovde uvek biti predstavljene pet devojaka koje će takmičiti 2011. i koje će vjerojatno ja jednoj od njih dati ovu krunu. Ja ću predstaviti našu zemlju na izboru za Miss Sveta, što će biti održano u Kini. I moram da kažem da putujem za 9 dana i tek sad osjećam tu pozitivnu tremu koju nisam imala na početku. Mi ti želimo puno sreće. Hvala vam. Puno sreće. Kaži mi samo kako ti se dopadaju ovi naši momci i kandidati. Je li ima neki koji ti se posebno možda dopada? Ovako na prvi pogled, znači nisi čula kako pevaju, ali... Ovo nije izbor za mistera, ne mogu da kažem na osnovu fizičkog izgleda. Kada ih budem čula i ako me budete pozvali u emisiju, ja ću vam reći koji je moj favorit. Pozvaćemo te...